što prođeš vremen bez problema? Čuješ? Ne spavaš? Vidjela sam da ne spavaš. Kažeš mirno mu sediš gde sam. Čuješ? Šta hoćeš, bre? Što prođeš problem bez problema? Bez problema? Pravim problem? Da. Okej, okay, super. Pa, stvarno. Čemu pričaš, bre, ti? Nemoj da se deraš. Čemu pričaš ti? Zašto veš čemu pričaš ti? O tome. Šta, o čemu? Nemoj da se deraš. O čemu pričaš? Nemoj da se deraš. Čemu pričaš ti? Još imaš srama da dođeš i mi kažeš da pravim problem? Pa praviš problem bez problema. Šta pravim problem? Što je poljubila Kija na žurce, što si ti to prećutala, što nisi rekla? Ja se više sada ne sećam. Oni me prekurac, jel ti jasno? Ona ima pravo da ti priče svako da te poljubi. Na tebi je da li ćeš da odbiješ. Jasno. Ana, to je glupost. Boli me kurac, meni nije glupost. Ana, nemoj da se deraš. Ja neću da ispadam ovde majmun. Nisi majmun, ona, to je glupost. Znači, neću da mene zove drvo, da ja sada zovem da ti da dobiješ poziv za mamu, da ti pošleš za 6 meseci, da idem da glumim majmuna, da meni drvo kaže to i još kako nešto, Andrijanin tata, ti nešto pričaš sa njim upravo, zašto vam veza kao puca? Kažem, kome puca veza, pa imate probleme u vezi, ko je? Tu nešto Andrijanin tata, pa kao sad za Kiju ovo i to. Jovana, Andrijanin tata mi pitao samo kako si. Ne, to nešto kao od predvodnih žene, nisam i slušala, rekla sam odmah, bre, ne zanima me drvo. Šta to priča, rekla, odmah sam rekla da pričala sam o tome za iznenađenje za tebe. Kakav Andrijanin tata, si ti normalna? Drvo me je zvalo, pričala me nešto ni ne zanima, nešto Sanja, kako komentariše što što je Sanja predvodnik, što su sve žene oko Andrijaninog tate pričaju da je šmeker, nemam pojma, ovo ona kaže, naravno će bude uz drugaricu i to, ne bi to, evo ti kaže, ti meni pričaš da ja nemam šta? Šta bi bilo da je mene bre Kija poljubila, bre, sprdnja? Sprdnja? Sprdnja, ti ne bi se, ti se me malo prvo ljutila na minu. Tada što si rekla javno, to vam za stolo malo pre... Izvini, a šta je javno kad te poljubi neko bilo ko usta? To nije javno. Ona, to je glupost, nisam se zbavljala, to je bilo ovako. Boli me kurac, razumeš? Da mi me se deriš. Na puta da ti se deriš. Ja bre, koki, nema s kim se bre ovde nisi poljubila. Nema s kim se nisi poljubila. Jeste normalna, Ivana, kako pričaš sa mnom? Kako pričaš to sa mnom? Da sam ja to uradila, znaš šta bi meni to bilo? Šta bi ti bilo? Znači, tebi, na tebi je da ti priđu svi da te poljube, na tebi je da li ćeš da okreš glavu ili ne. Ne sećaš se. Jovana, nemoj da praviš nešto od mene što nije tako. Molim? E, šta da moliš? Da sam ja poljubila za Kijom ili ti? Šta? Šta? Šta, šta? Glupost! Meni nije glupost. Ti jasno, meni nije glupost. Što nisi reagovala kad je bilo sa Lunom ono sve? Ko je? Što je to, e, to sa Lunom je bila zajebancija. Pa i ovo je bila zajebancija. I to sa Lunom, iskreno da ti kažem, ako ćemo već iskreno da pričamo. Ja znam zbog čega je, ne što reći, to je druga stvar. Sad neću pričati zato što ću reći nešto što ne treba. A nemoj da misliš da ti i ta to nisam zamerila. Nego sam te pustila da vidim da li ćeš to da uradiš. O, jesam vaš. Da. A za razliku od tebe, ja se ni sa kim ovde nisam, ti si mene dovela bezbroj puta u situaciju da se osjećam lošo i kao govno. S Jacksonom flertovanje, isto tada mi isto nije bilo sve jedno za poljubac, sad sa Kijom. Voli, idi, ljubi se na blicu sa svima živima. Zezam je na žurce, ti ljubiš nekog na blizu, ja, ko zna gde sam kući, zajebavam se ti kao tebi do jaja, ja tebi verujem. Verujem ti kurac, moj ti. Bila si tu. Dobre, ti nema. Gore. Super, ne važno, ne važno. Ima sra... Bođe da me kupe kao šta, kao kakve veze ima. Kakve veze ima što je Kija upravo rekla svima kada se poljubila sa Sanjom i kako je to taj. Šta je rekla svima? Šta je rekla svima? Došla i šapnula mi. Ti što drve to bi rekla taj? A kao nije snimila kamera, šta da razumem? Ti gore. I tada, i još sada što me pravite majmom, još se kao smete, kao vam je to kao simpatičnog. Pa jes simpatično, glupo. Kija može da radiš ovo. Zato što ja ne gledam što to kožu ti gledaš. Ne gledaš, znači Kija tu nema veze, devojka je pokušala, poljubila te i to to. A ja i ti smo sa Kijom bezbroj puta pričali i znaš vrlo dobro da ima sklonska devojka na isto. Da, ja ću baš sa Kijom da budem. E, a boli me kurac, možda evo, gledaj. Evo, slobodno budi s kim hoćeš i budi s kim hoćeš. Slobodno. Ja svoj obraz otkranjam neću, razumaš? Jer ja ovde volim jednu osobu i jednu osobu sam zaljubljena. Nije ni čudo što mi se drvo smeje sada kada tražim iznenađenje, pitam jer si sigurna.
ćutiš, što još gore što me lažiš, kao pre 4 nedelje bila. No ja se neće ga je to bila. Pritom, nijednu žurku nisi bila pijana, sem za Mikijela. Kao, da se vadiš kao pijana sam bila, ne sećam se, bila si kurac pijana. Nijednu žurku nisi bila pijana, sem Mikijevog rođendana. Da, kako da ne? Viš kao te sam pogrešila, kao zajebancija. Zajebancija da me neko komentariše da sam debila. Niko tebe ne komentariše da sam debila. Svi me napolju komentarišu da sam ja debila, ti razumeš? Svi! Da, bitno da me ne... Pritom se nisi poljubila sa nekim muškarcem pa da se vadiš pa nešto, se poljubila sa ženom. U stvari, tebe je žena poljubila. Na tebi je da okreneš glavu. Na tebi. To je bilo u sekundi, Jovana. Šta da lupim šamar? Ne, nego da okreneš glavu. To je bilo u sekundi, to je bilo u sekundi. Koja kao ne očekuješ? Šta neko ti je prišao čista mira i poljubila? Ne, Milana se zavrla ovako, ja se ne stavljala s druge strane, to je bilo u sekundi. Znam ja vrlo dobro tebe. Šta ti znaš, ne daš ništa? Znam. Nemaš pojma ništa? Znam. A, znaš moj mućak. Ali to drugo je hoće da te posluđa sa mnom, to je problem. Jer sam ja čula šta on rekao za Adrianovu tatu. Srbano, realno šta on radi? Uspela je. Ali ne drvo, uspela si ti sama da nas posvatiš. A da, ali nisam rekla da bi ni znala. Da. Ha, tim gore! Zamisli da sam izašla napolje, da sam videla snimak ili šta su ljudi misli pre 4 meseca, a ti ležeš tu, pričaš mi, volim te tu u krevetu, kako romantično, a vamo, peši pre, praviš me debilom ovde u realitiju. Strpi se napolju pa se jebi s kim hoćeš, radi šta hoćeš. Nemoj tako samo da razgovaraš, klošarko jedna. Tamo makar neću znati. Ne bi li se ni biti sa mnom? Odlično. Pritom, znaš koliko je to ružno, videla si kad je bilo samo flertovane sa Jacksonom, koliko je to ružno. Ma kakav crni Jackson, bre? Videla si koliko je ružno to, a kamo li poljubac sa nekim, još plus sa ženom? Meni to ništa ne predstavlja. Apsolutno ništa. Ma boli me, nije bitno. Sanja, da li tebi predstavlja? Predstavlja meni. Predstavlja to da ti mene trebaš pred svega da poštuješ i da sebi ne dozvoliš neke stvari. Ja tebe nijednom nisam ovde ukaljala. Jovana, uopšte nije tako kao u tvojoj glavi. Nijednom se nisam popišala, Njora. Nije bitno da li si ti osetila, da li si ti želela, ti si to uradila. Ti si dopustila da te neko poljubi. Samim tim si se popišala po mene i dala za pravo da ljudi komentarišu. I tebe i mene. Praviš me džihao, znaš više komentarišu. E, to je problem. To ti je isto kao kad bi ja sela sa Anom Korać i prešla granicu priče. Ja bi se popišala po sebi i po tebi. Jovana, ti si ta koja je takav život vodila napolju. Ja sam ta koja se život promenila ovde zbog tebe. Idemo da kinčiteš govna. E pa baš zato što si promenila moj život zbog mene, pokazuješ koliko ti je stalo do mene. Tako što ideš i ljubiš se redom sa svima. Jer to... Nemoj da jedeš govna i da pričaš o meni gluposti. Jel ti jasno? Jer ja to nisam. Te kurve možeš napolje da nazivaš, mene ne možeš tako da ponižaš kao njih. Da, ja te ponižaš, ponižaš ti mene. Da. Ponižaš ti mene. Tako sve kurva možeš da pričaš. Tako sve kurva možeš da pričaš kada nemaš argumenta. I ovdje tako sve kurva možeš da pričaš. Sada svi trebaju da znaju da sam ja jedna mentolčina koja sjedi na žurci, koja mislim, brate, ona će da se zajebava, ona će ovo ono. Zajebanci da tu uradiš. Devojko, to se ni u šali ne radi. Jovana, to je bilo šalu. Ne bi to da li je sekunda, da li je milisekunda,
Znači, nebitno je. Bitno je da si dala za povod sada da komentarišu ljudi. I da ja opet ustajem i da me pitaju matora kako ovo, matora, Kija rekla ovo. Verovatno da Kija nije rekla drve, to možda se ne bi ni saznao. I ne bi se ni komentarisalo. A pošto je, jel te, gospođica jedva čekala da kaže tajnu, evo izvoli, produžila si sebi boravak ovde. Puši kurac, puši kurac, evo da ti kažem. Evo, nek se priča da je Sanja sada nema aferu s matorom, nego da ima aferu sa Kijom. Evo. Nek se priča. Kako je matora debil, kako matora voli Sanju, a kako je Sanja samo iskoristi sa matorom, kako ona ide ljubi se sa Kijom, kako si Sanja smela to da dozvoliš. Evo, ja da trpim više poniženja, da ustajem, da me pitaju novinari, da me pitaju sve, a da kažem ja verujem Sanji, ja želim 6 meseci, molim te drvo, šta god treba učini mi da njena mam, da pokne mamu, da vidi Richmond, da ovo, da ono, pati Lela kome. Kome ja to radim? Osobi koja me ne poštuje. Ajde, ona ne seli, molim te. Seli, bre, ti, sram da te bude. Sram da te bude. Ne, zašto ne bude sramota? Sram da te bude. Što si dozvolila uopšte na bilo koji način da kompromituješ mene i sebe. E? A ja da sam uradila tako nešto, ja bi bila na linču. Znaš, to što nikad nisi bila sa djevojkom, to ti ne daje za pravo da možeš da radiš takve stvari i da pišeš po mene. Работаю.